Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu podcasta Od obraza do srca. Danas po prvi put imamo dva posebna gosta. To su Elica i Aleksa Erski, bračni par koji deli ljubav, ali i sportsku strast prema rvanju. Pričat ćemo kako izgleda balans između braka i profesionalnog sporta, izazovima kroz koje su prošli u toku učešća u reality programima, kako se stiče disciplina, a kako pronalaze snagu na strunjači, kao i o podršci i zajedničkom putu kroz pobede i neke poraze. Dobar dan, dobro mi došli, drago mi je da ste danas sa nama, nadam se da ćete uživati. Bolje te našli i nama je čast da učestvujemo u podcastu Od obraza do srca. Hajde za početak da mi ispričate kako ste se upoznali. Izvolite. Evo, poznali smo se tako kad on bio na priprema u Bugarsko, ja sam moja drugarica bila na neki odmor, on je bio u sportsku baza gde u principu ima pristup samo sportistima i one moje drugarice su me nagovarale, ajde molim te, ti si bila sportistka, odvedi na tamo i evo ja prošla prez taj sportski centar, upoznali smo se i od tada sad smo zajedno. Moramo da upoznamo naše gledaoce ko ne zna. Ti si osvajačica bronzane olimpijske medalje, rvačica Republike Bugarske, je li tako? Da, i imam još nekoliko medalja, svetske, evropske, ali najveći uspeh je olimpijska medalja. Bravo, svaka ti čast. Koliko si imala godina kad si osvojila tu? 21 godina sam imala. Ja, bravo. Mogu da kažem da nisam bila svesna kakav je taj uspeh i kako da se nosim s tim te godine, ali evo, 10 godina kasnije već razumem što sam stvarno uradio. Impozantan rezultat za tako jednu mladu devojku kao što si ti, mislim. Hvala. I ja nisam bila svesna za taj rezultat te godine, ali možda i to što sam previše mlada, još prosto se ubaciš u igri, desi šta se desi. A kako ste odlučili baš da trenirate rvanje? Dobro, mene dolazi to malo i porodično krug ljudi, zašto tata mi se je bavio s tim, njegovo društvo je bilo sve u rvane i oko taj krug sam upoznala rvane i mi se sviđalo kao sport. A ti, Aleksa? Kod mene je situacija malo drugačija. To nije priznato u svetu, ali mi smo jedna od najmanjih država sa najviše i najboljim sportskim rezultatima što se tiče i ekipnih i pojedinačnih sportova. Znači ima nas apsolutno svugde. Takva smo nacija, prosto to nam je u krvi, imamo taj prepoznatljivi inat da se borimo. Ja sam počeo tako što je tata radio u firmi za vatrogasne kamione sa trenerom prve ekipe Partizana i imam starijeg brata, prvo je on počeo i nakon toga i ja. Imao sam kao mali problem sa disanjem, bronhitis, skoro astma i malo, strunjača, težak sport, prvi sport, pa je bilo dvoumljene oko toga, mada to mi je prvi sport koji sam počeo da treniram sa 9 godina i evo već u septembru će biti 20 godina kako sam član rvačkog kluba Partizan. Ti si višestruki državni prvak Republike Srbije. Koliko puta si osvojio to prvo mesto? Hajde da kažem, grčko-rimski stil, mislim da 6 ili 7 puta sam šampion Srbije u grčko-rimskom stilu, bio sam 2 puta šampion Srbije u slobodnom stilu, što nije uobičajeno, mada kod nas slobodan stil nije toliko zastupljen i onda je konkurencija malo slabija, uglavnom negujemo taj grčko-rimski stil. A možeš da nam objasniš razliku između grčko-rimskog stila i slobodnog stila? Razlika je dosta jasna, čak šta više ja volim da kažem da su to dva različita sporta. Znači, borilište je isto, oprema je ista, ali to su dva različita sporta, dva različita kardija, dve različite stila borbe, jer smatram da je slobodan stil dosta kompleksniji. Imate rvanje slobodnim stilom za muškarce i rvanje slobodnim stilom za žene. Grčko-rimski stil ne postoji za žene. Nisam imao priliku da se bavim isključivo slobodnim stilom, žalim za tim, mislim da bi se možda dobro pokazao i baš u slobodnom stilu. Grčko-rimskim stilom se bavim, kao što sam rekao, već 20 godina i razlika je jako velika. Kada bi se sada susreo sa rvačem iz slobodnog stila i pokušao da se borim s njegovim stilom, verovatno bi obrisao strunjaču sa mnom. Isto tako i on, kada mu ne bi bilo dozvoljeno da koristi noge, jer u slobodnom stilu sama reč kaže slobodan stil, voljna borba ili slobodna borba na stranim jezicima, sve je dozvoljeno. Imate pravo da uhvatite protivnika za nogu, da ga sapletete, dok u grčko-rimskom stilu ne smete da koristite ništa do pojasa. Morate da vodite računa na saplitanje, na noge, na ganč situacije i
to su neke razlike u tim stilovima. Kada si upoznao Elicu i kada ti je rekla da i ona isto trenira rvanje, kako si se osjećao u tom trenutku? Jesi pomislio, Bože, dalje je moguće, sad evo u Bugarskoj sam na pripremama i naletao sam baš na rvačicu? Nisam imao predstavu o kakvoj se devojci radi, tek kada smo počeli da ulazimo u neku malo ozbiljniju priču, prijatelji iz reprezentacije koji imaju jako velike impozantne rezultate su mi rekli, da li znaš ti uopšte sa kakvom devojkom komuniciraš? Ja sam rekao, nemam pojma, kaže, ona ima olimpijsku medalju iz Rio de Janeiro iz 2016. godine. I ja tada nisam to toliko razumeo, ali ubrzo je naša veza postala ozbiljna i onda sam shvatio da imam čoveka pored sebe koji jako dobro zna šta ja radim, kako radim i nisam mogao baš puno da se pravim pametan ili da se pravim ja sam muškarac, jer imaš ženu koja ima jako veliki rezultat koji ti možda nikada nećeš uspeti da ostvariš. Tako da muški ego je morao ozbiljno da se proguta. Si radio na tome? Jako je bilo teško, sam početak da ti shvatiš da imaš pored sebe ženu koja jako dobro zna kako se osjećaš, kakvi su momenti, zašto, koja dođe i kaže ti ne, nećeš tako ništa napraviti. Bez obzira što si ti ubeđen, dobro sam, idem pravilnim putem, ona dođe i kaže ne, ja ne vidim da tako može bilo što da se uradi. I kada kažeš ali, već kreneš da se vraćaš nazad, čekaj malo, znači nije ti rekao to neko ko ne zna o čemu se radi, to ti je rekao neko ko je prošao sve to i uspeo. Tako da nije bilo lako, ali smatram da sam postao i bolji sportista i zadržao sam se jako dugo u samom sportu i dalje. Mnogi moji prijatelji iz moje generacije su već odavno odustali i bave se nečim drugim. Čak šta više otvorila mi je vrata i ka nekim drugim stvarima. Prepoznala je neke moje kvalitete koje imam i koje posjedujem osim sportskih kvaliteta. Tako da zahvalan sam što imam takvu ženu pored sebe. Da li može od rvanja da se živi u Srbiji? Jako teško. Jako teško, morate da budete zaista vrhunski, morate da imate vrhunske rezultate, morate da imate seniorsku, evropsku ili svetsku medalju, da ne pričamo o olimpijskoj, da bi država zaista pomaže manje sporteve i sportove koji nisu toliko razvijeni, jako je teško, pogotovo u Beogradu, izaći u prvi plan pored tenisa, fudbala, vaterpola, košarke i sportova koji su mnogo popularniji i mnogo ispred svega, ali država zaista pomaže i finansijski i sa pripremama i sa suplementacijom i sa sveme što je potrebno da bi jedan sportista mogao da se osjeća komfortno i da se bavi onim čime voli. Teško je, ali ne i nemoguće. Ja sam recimo imao tu pomoć od Olimpijskog komiteta, od države, stipendija na godišnjem nivou, ako si šampion Srbije, a bio sam više puta, država ti omogućava da ti imaš neku prosečnu platu, da možeš slobodno da živiš i da se razvijaš, da imaš za prehranu i za osnovne stvari koje trebaju jednom sportisti. Elice, kako si se ti osjećala tada kad se upoznala? Si verovala da je to sudbinski susret? Pa sve je tako brzo se izdešavalo da mnogo brzo sam posle stigla da živim u Srbiji i došla da živim u Srbiji i mislim da je sudbinski i tad sam verovala da je sudbinski. Prosto mi je bilo nevjerovatno, zašto ja sam imala 26 godina kad smo se upoznali, a do tad sam odbijala do 30 godina uopšte da se upoznam, da se udam ili bilo šta. A kada bi uporedila uslove treniranja i generalno kako ide taj proces treninga u Bugarskoj i ovde u Srbiji, koliko se razlikuje? Pitanje o rvane ima velika razlika, tek tu rvane se uloži u svaki grad u Bugarskoj, u svaki mali grad, bilo koji, ne pričamo o veliki gradovi, to se zna, veliki gradovi ima nekoliko kluba, nekoliko sale koja su točno za rvane prisposobeni. A tako i mali gradove, da ne kažem i sela, imaju strunjača gde može da izađe neko dete, da stigne do velike uspehe. Dok to nisam videla u Srbiji, u Bugarsku mogu da kažem da u Sovija možeš da živiš od rvane, s obzirom da imaš uspesi, kad imaš uspeh, taj uspeh se zaplati, tako da kažem. I možeš tako da imaš više stručnjaka za rvane, možda više se uloži u taj sport, tek tu mi u poslednje olimpijade imamo 2 olimpijski zlatne medalje, najplaćeni sport je u država trenutno. I
Prosto rvane je star sport i se gleda, mnogo je na počast. Jedan period života kada ste, pretpostavljam, počinjali da se zabavljate ili kada, evo recite nam, ste živjeli u Sofiji, je li tako? Ti si inače iz Varne. Ja sam iz Varna, ali da bi mogao da gradiš u sporta moraš da ideš da živiš u veliki grad. To je bio Sofija i morala sam na 15-16 godina da se prebacim tamo da živim, tako da više od svesni život koji sam proveo u Sofija. I kako živite u Sofiji, Aleksa? Pa lep je život u Sofiji, oni imaju jedan jako lep sistem, opet ćemo pričati za sportiste i generalno za mlade ljude, za studente i za decu koja nisu rođena u glavnom gradu, koja su širom Bugarske, periferija, čak i manja sela, daju mogućnost deci da se razvijaju baš u sferi koja njih interesuje, to je sfera sporta. Njihove srednje škole pa i fakulteti su zaduženi da uzimaju decu, eto recimo uzet ćemo baš rvanje za primjer, a svi sportovi su tako, imaju nacionalnu sportsku bazu jako lepu i imaju sistem da možete da se školujete i da se bavite profesionalnim sportom. Prave se odeljenja od po 20-30 učenika u generaciji koji se bave istim sportom, idu na prvi, drugi čas, nakon toga imaju fizičko dvočas, to je sat i po vremena njihovog sporta u rvanju gde imaju trenera, stručnjaka za rvanje, nakon toga zajedno odlaze na ručak i vraćaju se u školu. Tu nemate opciju da vaše dete ne dođe na rvanje, da ne dođe u školu, jer kada imate 30 dece koji zajedno idu i imaju zajednički cilj, jako je teško da jedan kaže, ja neću. Uglavnom, taj jedan se ili vraća kući ili je bukvalno nemoguće. Imaju jako lep sistem školovanja, što se meni jako sviđa. Svaki grad ima sportska škola. Da, imaju jako lep studentski grad, takođe zamišljen. Ja kad sam slušao njene priče kako su oni živeli kad su bili studenti, meni je bilo krivo što nisam imao takvu mogućnost. Ali eto, ja se nadam, eto i mi stižemo, ona je rekla malo pre, pomenula je da imaju i jako veliki broj stručnjaka. Mi treba da poradimo na rvačkim stručnjacima, na trenerima, na ljudima uz koje će izrastati u bolje ljude i bolje sportiste naša deca, mada je od prošle godine, ako se ne varam, i Beograd ima sportski centar na Košutnjaku koji jako lepo radi. To je prvi sportski centar isključivo za borilačke sportove u Beogradu koji je napravljen i eto, država ponovo je uspela da napravi nešto kako treba, da napravi zaista kvalitetno i mislim da je to jedan od najmodernijih i najsavremenijih kompleksa sa ovih prostora, ako ne i šire. I treniram tamo, najbolji klubovi iz Beograda treniraju tamo, naši reprezentativci u borilačkim sportovima, moram da pomenem da je bazirano za tekvondo, judo i rvanje. Tako da polako, ali sigurno uspevamo i mi da pratimo ne samo rezultatima, nego i uslovima za bavljenje borilačkim sportom. A koliko to profesionalno sportisti znači? Sad kad bi trebao da uporediš tu prethodnu salu, recimo, koju si trenirao i ovu sada u dvorani novoj, kako se osjećaš kad ipak je to tvoja druga kuća, mnogo vremena provodiš na treningu? Pa ja verujem da mladim sportistima je potrebno zaista malo. Neki poklon, recimo, mnogo od njih su zadovoljni kada dobiju majicu. A ti kada dobiješ prostor za vrhunski trening, kada možeš da treniraš sa svim svojim vršnjacima iz Beograda, pa čak i širom zemlje, tu se često prave i pripreme, dolaze i klubovi iz Valjeva, Šapca, Pančeva, pa čak gore iz Kanjiže, imamo lepe programe i zaista se lepo radi. Mislim da je to jako velika stvar i često starija generacija koja je sad već završila, a imali su rezultate, umiju da kažu da smo mi ovo imali, bilo bi tu još 2-3 medalje. I ja im verujem da je tako, eto, oni su od ničega morali da prave nešto, ali mislim da sada imamo zaista vrhunske uslove i da možemo u bliskoj budućnosti da se nadamo što boljim rezultatima na velikim prvenstvima. Jel veruješ da ćeš i ti tako jednog dana da kažeš sledećim generacijama da sam ja imao sada uslove kakve vi sad imate, a imao sam dobre? Da. Ne, uvek postoji to, kako je nekad bilo, kako je sada vam je sve dostupno, sada je lakše, vi ste razmaženi, vi imate sve, uvek će biti toga naravno, a ja se nadam da ću reći to, jer onda ću reći s razlogom, jer verujem da će tada za par godina još više napredovati, zašto da ne dobijemo još jedan takav kompleks, zašto da ne napredujemo još više, da otvorimo što više rvačkih sala ili sala za borilačke sportove, sale za sportove uopšte
jer mislim da su sportisti najbolji ambasadori i najbolji predstavnici svake države. Tako da imati zdrave ljude u zdravom okruženju je zaista velika stvar za celo društvo i za celu državu. Tako je. A jel planiraš da ostaneš u profesionalnom sportu nakon završetka profesionalne karijere? To je jedna jako teška tema koju sam ja baš imao sa Elicom na početku naše veze, kada je ona videla da moja karijera nije baš tako sjajna i da to ne ide u pravom putu, da sam ja malo u drugom planu i da ne radim kako bi trebalo da radim. I onda je jako teško izaći iz cele te priče, jer profesionalni sportista, pogotovo sportista koji se bavi borilačkim sportom, nema toliko mogućnosti da se razvija u drugim sferama života. Ti znaš samo jedno, sala, odmor i da jedeš. Ti malte ne preživljaš. To je jedan od najtežih, to je rudarski posao, najteži posao koji postoji. Sve je neizvesno. Niko ne gleda tu šta će biti kada se povrediš, ako ne ide, ako ne uspeš. Mislim, mi gledamo samo ljude koji su uspeli. A šta je sa milijardama ljudi koji nisu uspeli? Šta ćemo sa njima? I onda je tu jako nezgodno kada vi već dođete u godine kada treba već da imate vaša primanja, da budete samostalni, hoćeš da gradiš svoju porodicu, da izvedeš društvo, devojku, nebitno na piće, da možeš da se osjetiš, pogotovo ako si muško, da možeš da se osjetiš kao muškarac. I onda sam upravo imao jako težak razgovor sa njom i hvala je zbog toga, jer je rekla nije samo rvanje, nije samo sport, možeš da se baviš mnogo drugim stvarima i da pronađeš sebe, a rvanje će biti tu. Dokle god si zdravi, dokle god si sposoban, moći ćeš da izađeš. Ti se spremiš, izađi, bori se ko ti brani. Ti ćeš uvek moći. I stvarno je tako. Dokle god imaš volju i želju da se boriš, možeš da se boriš. To je najmanje što možeš da uradiš. Tako je. A jedini problem je ako, kao što je ona došla do tih nekih težih povreda, koje mogu da vas spreče da se borite ili da se vratite na borilište. Sve ostalo je moguće. Uvek možete da se vratite, uvek možete da se borite. Dokle god ste zdravi i dokle god vas zdravlje služi. Razmišljaš o tom trenerskom pozivu možda? Pa ja sam već skoro godinu dana trener u rvačkom klubu Partizan. Imam moje momke, moju ekipu. Ne bavim se sa baš malom decom još uvek. Zdravlje Bože, volio bi da imamo naše danas sutra pa da prvo vidim kako to izgleda. Ne volim mnogo da pametujem dok nisam prošao kroz nešto i dok nisam osetio. Bavim se sa momcima uzrast od 15 godina pa na gore. Znači, od kadetskog uzrasta pa na gore. Volim nekako kada pričam da vidim da me dete razume. Da razume jasno šta pričam. I mislim da mi ide dobro. Mislim da su me prihvatili, da sam nametnuo autoritet. Borim se i dalje na državnim šampionatima. Uspevam da se zadržim na toj prvoj poziciji i samim tim dajem primer kako treba. Da je teško, teško je, ali verujem da ću nastaviti da se bavim trenerskim poslom. Možda nisam neko kao Elica koji ima rezultat, sigurno nisam neko ko zna sve, ali sigurno sam neko ko zna kako ne treba da se radi i kako se sigurno neće doći do rezultata. Dok ste bili u Sofiji, da li si u nekom trenutku razmišljao možda da... Pređeš za bugarsku reprezentaciju? Da. Pa... Razmišljao sam, bilo je i toga, ali čak sam nastupio, ja odmah nakon što sam izašao iz realitija gde sam, ajde poslije ćemo tu temu, gde sam pobedio, nisam bio u formi jako malo vremena, bio je šampionat Bugarske na kom sam mogao da učestvujem, bilo je malo zatezanja, ali ajde kao zbog popularnosti, deca da privučemo ih u salu, pustili su me i tamo sam uspeo da budem šampion. Isto sam postao šampion Bugarske u kategoriji do 72 kg. Dobio sam poziv od trenera, da li želiš plaćene pripreme, finansiranje i sve, i rekao sam ne. Ja sam izašao iz moje reprezentacije iz razloga što je došao bolji borac iz inostranstva od mene, realno bolji, i ne želim istu stvar da uradim nekom drugom. Smatram da imate dovoljno vaših boraca koji treba da predstavljaju svoju zemlju. Ne vidim moje mesto pod bugarskom zastavom, ne u tom momentu, ne vidim ni sada, i ako treba da se vratim na veliku scenu, na Evropsko svetsko prvenstvo, sigurno ću to uraditi za Srbiju. Svaka ti čast, baš pravično razmišljaš i... To mi je neko bilo prvo signalno. Nisam imao mnogo vremena, to je sve desilo se na bum, nakon prvenstva države, odmah je došlo to pitanje, treneri su se okupili, ako hoćeš, pravimo pasoš i krećemo. Samo sam rekao ne vidim sebe u ovoj ekipi.
Ja sam pobegao od tog života da bi pokušao nešto drugo i ide mi, nemojte da me vraćate u salu, molim vas. A jesi razmišljao možda nekad da si pogrešio? Što nisi? Ne. Gospođa voli da kaže da se sve dešava sa razlogom i da ono što je moje, ako budem bio spreman, uzet ću ga kad tad. Tako da, idemo dalje. Idemo dalje. Kako provodite vreme? Znači, vi sada živite u Beogradu, je li tako? Tako je. Da, već 2 godine aktivno si živimo u Beogradu. Kako se ti osjećaš? Kako ti je u Beogradu? U odnosu na Sofiju? Da. Šta ti najviše nedostaje? Nedostaje mi... Porodica. Ajde, tako da kažem, ja sam izašla mnogo ranije iz kuće, da kažem. Naviku sam porodica da je daleko, ali ajde da kažem, taj moj krug ljudi, to društvo s koje sam izrasla, koje najbrže će da te razume, ajde imao sam ta barijera jezička, ali niko me ne razume. To je bilo samo u mojoj glavi. Ljudi me razume, ali kao ne možda me razume na taj emotivni način kako drugarica tvoja će te razume, tako da kažem, to mi je falilo mnogo i zato gospodine obacio mene u reality u Srbiji, ajde sad ti idi da naučiš jezik, da se socijaliziraš malo u Srbiji i poučio se, bilo je dobro. Mislim da sam posle ovo reality stvarno navikla na život u Srbiji. A hajde da mi ispričate prvi taj reality u Bugarskoj. Kako ste se uopšte prijavili? Ja sam kao slobodno vreme stavno gledala reality, no znala sam da ne mogu, zašto to nisam više sportski tip. Da ne mogu da učestvujem u takvu vrstu reality, zbog moje povreda, ne bi oni prihvatili, ne bi ja mogu da pokažem to što hoću da pokažem. Ali sam gledala koje u moje okruženje mogu da opišem, da bi gledao umjesto mene. I tako sam upisala njega, bukvalno na šalu, nismo verovali će da pozove, pozvali sa nas. Oko njega sam se vrtela 8 sati da ga čekam, a oni 8 sati oni psihološki se tretirali kako ja da se upišem da uđem u reality. I na kraju se je stiglo do tome da učestvujemo nas dvoje zajednički i tamo već je bilo skroz interesantna i različna priča od to prosto da kažeš reality. Zašto ti kako bio povezan mnogo emotivno i sportski i sve je bilo tam i tako on postajao zvezda u Bugarskoj. Na ljudi ga prepoznaju od mnogo drugi šampioni u sportu. Dobro, ali ti si bila zvezda već tada. Znači ja sam bila zvezda, ali on je prešao ta moja zvezda koja sam ja gradila godinama, on za 3 mjeseca postao mnogo više zvezda. Pa to je između ostalog zato što je i tvoj dečko. Je li tako? Nije, tamo sam malo žena od Aleksa. U Bugarskoj? Da. Pa da je moguće. Da, često se šalimo. Sada ćemo taj prvi i posljednji jer je sličan tip reality, sportski tip Exatlon koji je bio kod nas skoro i pre 4 godine Igrina Voljata u Bugarskoj. Tamo je Elica nakon tog reality često govorila, dovela sam Srbina da postanem žena Alekse, pobednika reality formata. Iako imam olimpijsku medalju i već me ljudi znaju, ali nam se desilo eto sad posle Exatlona da šetamo pijacom, idemo da kupujemo neke osnovne namirnice i da žena izađe iz onog štanda i kaže evo je Elica sa mužem. Tako da to se jako brzo vrati i to je promenjivo. Divno. Kada ste stranac u nekoj državi i kada pričate malo drugačije, ljudi to odmah im nekako im uđe u uši i postanete interesantni. Nešto drugačije kada vide im je odmah interesantno. Tako sam ja bio interesantan sa mojim katastrofa bugarskim koji sam tamo učio i tako je ona bila interesantna sa bugarsko-srpskim jezikom. Generalno ona kao ličnost je bila verovatno interesantna u Exatlonu, ali kako sam ja tamo bio jako popularan, tako i ona ovde preskočila moju popularnost. Kako je to izgledalo? Znači, oni su tebe pozvali i šta se dešava? Pozvali su nas, tačnije na casting da dođem i onda imaju jako dobar tim psihologa i jako dobar tim uopšte koji pravi ceo taj reality. Ja ću se potruditi u budućnosti, ne znam koliko ću uspeti da dovedem takav tip reality u Srbiji, jer mi obožavamo sportski tip reality-a. Takav smo narod, takva smo nacija i počinju prvo da te na tom castingu da te vređaju. Čim uđeš, počinju ko si ti, zašto si došao. Ja sam bio još u trenerci olimpijskog tima Srbije i pitali su me čija ti je to trenerka. Ja sam rekao, poklonio mi je prijatelj koji je bio na olimpijadi. I kažu, pa znamo da nije tvoja. Ti da si neki rvač, ti nikada ne bi došao ovde. Znamo da ne vrediš ništa. Bukvalno je tako počelo i pitali, dobro, kako si ti
video za naš reality u Srbiji, ne možeš da ga gledaš. Ja rekao, mene je devojka prijavila, ko ti je devojka? I kada sam rekao, tada Elica Atanasova Jankova, samo su progutali knedlu i pitali, a gde je ona? Ja sam rekao, evo je gore, čeka već 6-7 sati u kolima. Nervira te jako. I onda su rekli, ili možeš da je pozoveš da dođe? Ja rekao, ne može, Juri je vaš čovek već pola sata da je ugura ovde, ali ne želi da učestvuje u realitiju. I kaže, možeš ti da je pozoveš na telefon da ti pomogne nešto? Ja rekao, mogu, sići će sigurno. I kada je ušla, tada je nastala cela priča da uđemo zajedno. Trajalo je to nagovaranje, jer ona nije želela, što zbog reputacije, što zbog povreda. Ti si olimpijska medalja, a tamo možeš da izgubiš od svakog, možeš i da se povrediš i da bude nešto nepredviđeno. I ona je bila svesna toga i iz tog razloga je se pribojavala da uđe, međutim, pristali smo oboje i tu se desila cela magija jer smo dali reality. Uspeli su da izvuku iz nas sve što im je bilo potrebno. Znači, celu našu ljubavnu priču, našu povezanost, našu sportsku volju, bukvalno su uspeli da izvuku sve od nas i slobodno mogu da kažem da smo ona i ja izneli dobar deo tog realitija. Sa našom pričom. Tako da... I ti si pobedio. Eto, i ja se desi se da pobedim. Bio sam siguran da je to nemoguće, samo sam se zamislio da li je moguće da bugarski predstavnik pobedi u srpskom realitiju. Malo sutra. Međutim, tamo nisam pobedio sam, tamo je pobedio... Neko je procenio da ćemo mi ostati zajedno. A realno, niko ti neće dati ček u ruke zato što si ti dobar, lep, ovakav, onakav. Tu se uvek, to je reality, nije to sportsko takmičenje. Znači, neko tu vuče konce i malo posle toga kad sam ja slopio kockice, neko je tu procenio da ćemo nas dvoje ostati zajedno. I da ja nisam tip koji će uzeti novac, raskinuti sa Elicom, raskantati se i otišći kući sa tim novcem. Neko je tu sve kockice lepo složio. I nama je to bilo super. A šta se dešavalo nakon toga? Sledio je drugi poziv. Nakon toga, mi smo par godina živjeli u Sofiji, lepim životom, influencerskim, da kažem, nismo imali baš neke pretrane. Nije, posle reality smo se i venčali posle reality. Da. Da, evo, posle reality to je bio naš sledeći prstup. Da. Tačno malo manje od godinu dana posle realitija smo napravili svadbu u Sofiji i crkveno venčanje i malo ranije je bilo gradsko venčanje zbog mojih dokumenta i ostalo, ali crkveno venčanje je bilo u crkvi Sveta Nedelja, gde su mošti našeg kralja Milutina. Bugari nisu imali svoje kraljeve, pa smo im mi davali naše kraljeve kroz istoriju, a mi smo uzimali njihove princeze. Žena cara Dušana Silnog i Milica, poreklom iz Bugarske. Tako da, eto, imali smo tu neku lepu bugarsko-srpsku svadbu, simboličnu, i nakon toga smo dobili poziv za drugi reality, za Zadrugu. Za Zadrugu i njoj je bilo interesantno. Ona generalno je veliki fan realitija, ja sam otprilike, dok ne uđeš tamo ne znaš šta te čeka. Znači, možemo da pričamo šta god hoćemo, ovako, onako, da je ludnica, ludnica je. Nekako, ako treba da opišem, najkraće moguće, ako ste se ikada pitali kako izgleda pakao, izgleda tako što uđete u Zadrugu. Znači, tako izgleda bukvalno pakao, to je takva psihička borba. Mislim da mi je to jedan od najtežih izazova u životu, jer ja u momentu kada smo kročili tamo, čak malo više je bio to i njen inat da uđemo, jer svi su nam govorili nećete vi tamo izdržati, šta ćete tamo, često se brakovi raspadaju vam, a ne možeš ti meni da kažeš, da ti meni objasniš šta moja žena radi ili kakva je moja žena. Valjda ja to znam. Se javio tebi taj neki srpski inat, da kažeš, sad ćete da vidite da mi nismo... U meni ne, ali u njoj da. Pogotovo što je moja majka bila uplašena, šta će reći koleginice, šta će reći onaj komšije, porodica. Pa čekaj malo, pa vi svi to gledate. Vi svi to gledate, zašto gledate ljudi? Bili smo, iskreno da kažem, tada besposleni, izašla je dobra situacija, fin ugovor i u momentu kada smo kročili nogom tamo, shvatio sam da ne postoji novac za koji treba ući tamo. Postoji, ali u nekim određenim situacijama, u momentu kad sam kročio, žestoko sam se pokajao. Prva 3 dana sam se kapuljačom ovako kružio i šetao sam i nisam mogao da verujem šta sam sebi dozvolio. Na kakav nivo, i onda je tu moralo da se
morao sam prvo da se izborim sam sa sobom i dosta njih to prihvata kao posao i namerno rade neke stvari, namerno provociraju i onda je meni prolazilo kroz glavu kako ću ja njenom ocu koji znam da prati, ne razume sve, ali psovke jako dobro razume, da objasnim da je neko ko je hteo da povredi mene namerno psovao moju suprugu, a ja sam sedeo jer pravila tako nalažu. Da za neki novac, kakav god daje, dozvolim da se njemu vređa nešto što je najsvetije. To je meni bio takav šok kad sam ja skapirao da je to totalno moguće i da će se to desiti sigurno ukoliko uđem u neki konflikt ili raspravu sa bilo kakvim učesnikom tog realitija. A je li to bio izazov za vašu vezu? Sad kad gledate iz ove perspektive. Za našu vezu ne. Mi smo toliko stabilno ušli, toliko je bilo jasno. Na našu vezu možemo da utičemo samo nas dvoje. Treća osoba, treće lice može samo ako je mi uvučemo u našu vezu. Do tada ne postoji osoba koja može meni da kaže kakva je moja žena, šta će ona da uradi ili kako će da deli. Ne mora ni da mi kaže, ja često nju pročitam po pogledu o čemu se radi. Tako da ne postoji nikakva mogućnost da ti meni poljuljaš vezu ili brak. Pa dobro, to ste sada iz ove vremenske perspektive, jasno vidimo da ste to dokazali i pokazali. Da. Znači, izašli ste samo jači iz toga. Apsolutno, ona je nakon meseca i po dana napustila, ja sam 5 meseci sedeo tamo i nekako smatram da je moj najveći uspeh to što sam izašao neprimećen iz takvog realitija. Ne postojim. Znači, nije mogao niko da me isprovocira, da me izbaci iz... Bio sam konstantno izvan zone komforta, znači ne spavaš, nemaš hranu, okružen si lošim ljudima, katastrofa, sve je loše, znači nema dobrog i nikog ne zanima dobro i ti ne možeš da se istegneš po nečemu dobro, znači samo loše. I zato kažem često da je moj najveći uspeh što niko nije uspeo da me psihički pobedi, da ja tamo pravim da imam neke izlive emocije ili nešto što nije primereno sportisti i čoveku kakav ja želim da budem. A jesi sumnjao u sebe u nekom trenutku? Kako nisam? Jer ja znam da sam spreman, ja sam spor, ja znam da sam jači od svih, ali ne smeš, moraš verbalno da se obračunaš sa svima, a često ta verbalna rasprava nema logiku jer se svodi na prostakluk i na psovke i nema nikakvog smisla. I onda sam gledao da to minimalizujem i da to izbegnem. A ovaj treći reality? Treći je egzatlon, treći je bio super, treći je trebala samo gospođa da ide jer ja nisam baš mogao zbog posla, inače sam komentator Arene Fight za borilačke sportove i malo je bilo nezgodno, kolege rade punom parom, da ja sebi dozvolim taj komfort, da nisam tu 2 meseca i trčiš na televiziji Informer, mada nije bilo problema, hvala direktoru, hvala i glavnom uredniku moje televizije što su mi omogućili da budem, deo još jednog reality projekta. Na meni tako odjednom dođe ideja, ljudi pozovu i pakuj kofere i idemo, rešava se odjednom. I ja sam onda želeo samo ona da učestvujem, mada dobio sam pitanje na intervju, ne možemo da vas uzmemo oboje, ti ili ona. I ja sam koji stopa rekao ona. Zašto ona? Ja rekao, mislim da ja sam negde se ostvario sa pobedom u tom bugarskom realitiju, mislim da će njoj mnogo značiti i moći će ta socijalizacija da upozna malo bolje i naš mentalitet kroz taj reality format koji ima sportsku priču. A kako si se ti osjećala? Ti je bilo teško da komuniciraš s ljudima koje prvi put isto vidiš ili ti je to baš leglo i naučila si srpski, jel tako? Da, ne, ja sam znala srpski, mogla sam mnogo dobro da razumem ljudi, ali nisam bila sigurna da li oni mene razume. Tu sam imala ta barijera, čim odmah nekome pogleda, ne razumem te ja odmah sa ispaničem, ja ne mogu, ne znam kako, ne pričam dovoljno dobro, tako, ali tamo na baza što je više sportski tip, sam se oslonila na to, dobro, bit će lagano, svi sa sportisti, bavi se na neki način. Nisam imala uopšte problem sa socijalizacija, ipak ja sam ceo život živjela ta vrsta puno ljudi, povezano opet sa sportom. Ajde, bili sa tamo nekoliko ljudi koji su mnogo popularni, za mene nisu bili popularni, za mene je bilo interesantno da gi upoznam takvu kakvi su, živi, znaš što jede ovaj čovek, znaš što pije, bukvalno kako žive, provedeš 2 meseca non stop s ove ljudi. Bilo je dobro, lego mi je tako kako se kaže, evo izašla, mislila sam da
nećemo se družiti, bit ćemo već dosadni jedni na drugi, ali evo, ostala sam s nekom da se družimo opet oko sporta. Kažem, mene više me pozovete u neku takmičenje od koliko da pijemo kafu. Dok sam se pripremala za ovu epizodu, baš sam pogledala na YouTube-u jedan isečak gde si ti sa takmičarkom iz suprotnog tima gađala si neke vreće, verovatno pune peska, i onda je baš komentator komentarisao kako je toj suparnici tvojoj važno da pobedi da bi imala pravo na neki telefonski poziv i da si ti namerno prolongirala to bacanje da bi tvoja suparnica pobedila, da bi imala pravo na telefonski poziv. To je istina? To je istina, no slika nije točno takva. Pre toga je bila borba isto za pozive koje naš tim je osvojio. Posle sad dodali još minute koje mi da nastavimo da se takmičamo i za mi te minute sljedeće koje treba da se osvoji, mi smo ekipno odlučili, kapitan je bio Aleksa, tako da kažem, naš kapitan je tato odlučio da mi dajemo, da oni pa makar 10 minuti ceo tim da podeli, da oni isto imaju mogućnost da se čuju sa svojom porodicom. Tako da to je timski odlučeno, ali za ta borba je riskovana što tu se broji poeni koliko pobeda, koliko zagube imaš i one stavio na račun nas dvoje da podnesemo te zagube koje će možda utiče na naša individualna borba i mi može da ispadnemo zbog toga. Ali ta gledna točka stavio na risk naš broj poene o tome, ali oni da imaju poziv sa svoju porodicu. Ali svaka vam čast, vi ste zaista tu pokazali, eto, meni je to bilo upečatljivo, jer ipak je to takmičarski reality, nije vam to išlo u prilog. Jeste, plavi su izveli dva najbolja takmičara, muškarca i ženu, i ja sam odmah kao kapitan ekipe izabrao mene i Jelicu, jer sam bio svestan da ćemo dobiti negativne poene, ali da u plavom timu postoji jedna majka koja ima 2 male dece i koja će mnogo značiti da vidi na video poziv i da se javi svoje deci. Malte ne sam je rekao, Jelice, izlazimo čisto samo da forme radi i to je to. I iskreno ne želim i ponovo bih to uradio i sigurno sam da bi i ona ponovo to uradila, tako da, eto, mali neki lep gest da nije sve u tim nekim pobedama i da ima nečeg ljudskog u sportistima, da nije sve na svaku cenu. Baš lepo. Rijetko kad to možemo da vidimo u takvim takmičenjima. Obično ta takmičenja baš promovišu taj, timski duh u okviru jedne ekipe, ali opet se to nekako svodi na taj neki individualizam. Zato i jeste zanimljiva to vaše učešće, jeste vas dvoje par i te poruke vaše i vaša komunikacija je bila lepa. Bilo je lepo videti vas na televiziji. Na čemu trenutno radite? Znači, angažovan si kao komentator borilačkih sportova na Areni? Jeste, to je posao koji jako puno volim i jako sam zahvalan i mojoj televiziji i celoj ekipi s kojoj radim. Mi smo zaista jedna jako lepa porodica koju podržavamo jedni druge i pomažemo jedni drugima na sve moguće načine. I trudimo se da kraj malih ekrana našim gledalcima prenešemo što bolju i što interesantniju sliku svih sportova. Da promovišemo malo i te manje sportove koji nisu toliko zastupljeni, da pomognemo tim manjim salama i trenerima pa i deci koja tek izrastaju. Složit ćeš se, jako je lepo kada dođeš sa kamerom i sa novinarom ili sa čovekom koji hoće da intervjuiše neki sport koji tek počinje da se razvija i prikaže ga na televiziji, da ljudi mogu da vide o čemu se radi. Makar malo da im približiš na neki način, to je zaista veliki uspeh za nas. Bavim se, borim se i dalje, treniram Rvački klub Partizan, kadete, juniore, pa i seniore, mada još sam mlada za tu seniorsku prvu ekipu. Trebaš na svaki stepenik da nagaziš da bi se popeo do vrha. I možemo da kažemo da imamo jednu jako lepu priču, jednu jako lepu organizaciju koja se skoro osnovala, a to je patriotizam nove generacije. Okupljanje mladih i okupljanje odgovornih pojedinaca koji će mlade ljude objasniti im šta znači patriotizam i uvesti ih u celu tu priču. Imamo jako odgovornu i jako humanu poruku za sve. Trudimo se da razvijemo sport, to je jedan od mojih zadataka, ja sam deo te organizacije i... Ali nije preduslov da su ljudi sportisti, tako? Ne, samo da su prave patriote. Šta znači za tebe reč patriotizam? Patriotizam za mene znači to je ljubav prema domovini, ljubav prema državi i ljubav prema narodu.
i mislim da je to jedna prava reč koju naš narod i dalje jako voli, jako poštuje i mislim da mi kao Srbi generalno smo jako velike patriote. Da je to nešto što nas sve spaja i što bi trebalo da nastavi sve da nas spaja. Koje aktivnosti sprovodite? Jedna od aktivnosti u koju ću ja lično biti uključen, koju znam, to je da ćemo početi veliki obilazak svih manjih klubova i svih manjih sala, da pokušamo da im pomognemo, da vidimo šta je potrebno njima od njihovih uslova, od opreme, od dovođenja dece, od obrazovanja trenera, sama promocija svakog manjeg sporta i svake sale mislim da je prava stvar generalno za jednu državu, jer kao što sam već rekao, sportisti, zdravi ljudi su najbolji ambasadori svake države, najbolji predstavnici svake zemlje. Skoro smo imali otvaranje u Domu omladine, imali smo predstavljanje naše maskote, Rodoljuba, imamo baš lepu maskotu, orao po imenu Rodoljub, Rodoljublje. Nema ništa lepše, orao koji je prošao kroz sve prepreke, kroz sve izazove, od Kalemegdanske tvrđave, pored Viteza, pored Rvača, pored MMA borca i došao da nam se predstavi i da se zahvali našim gostima i našoj publici na otvaranju same organizacije. Bravo, čestitam vam i svu sreću vam želim u narednom periodu i uopšte u radu. Da li postoji nešto na čemu privatno sada radite? Kad smo odlučili da će ovde živimo, da imamo nešto svoje, tako da kažemo, kupovina stana, kuća, bilo šta, da bude to neki naš deo u Beogradu, već smo to uradili, Varna, Sofija imamo, ali evo, vreme je da imamo to i u Beogradu. Kad smo već odlučili ovde da živimo, tako da s time se malo više bavimo. Gde pronalazite podršku za taj poduhvat? Imate podršku porodice, pretpostavljam? Uvek imamo podršku porodice i kako njene, tako i moje. Eto, kao što je rekla, tražimo da napravimo to neko naše gnezdašce, da ćemo da budemo stalno, jer kao sportisti i generalno kroz sve te reality priče i kroz sport jako puno putujemo, jako puno se premeštamo i ja često volim se našalim, jedan dobar period smo proživeli u kolima. Stalno premeštanje stvari, stalno hoteli i sobe i onda mislim da nam zaista treba da se negde skrasimo i da se negde smirimo i radimo na tome. Ja se nadam da ćemo u skorije vreme uspeti. Pronašli smo, eto samo da nađemo još zajednički jezik. Kao što je rekla Elica, imamo u Sofiji naše mesto, imamo u Varni naše mesto, još samo ostaje u Beogradu, gde želimo da ostanemo i gde želimo da živimo. Mislim, ja sam pravi patriota, doveo sam ženu sa olimpijskom medaljom koja će da živi u Srbiji, u Beogradu. Nema većeg patriotizma i trudit ćemo se, eto. Znači, definitivno ste presekli, Beograd će biti baza. Da, eto, država i tu pomaže, ne samo u sportu, za mlade daje taj kredit. Svaki sistem je generalno napravljen da uzima, svaka država je napravljena da uzima sa kaznama, sa porezima, sa ovim, sa onim. Kada država daje, kao što daje Republika Srbija, treba uzeti i treba iskoristiti. Krajem aprila predsjednik se oglasio i rekao je da su potrošena sredstva za kredite i pomoć kupovine nekretnine mladima, ali obećao je i verujem da će ispuniti da je obezbeđeno, čini mi se, oko 300 miliona, gore dole slagaću, nije ni bitno, rekao je da će biti još pomoći i od države, još tih subvencija za pomoć mladima i ja sam jedan od kandidata i nadam se u skorije vreme da ću i ja dobiti tu pomoć od države. 100.000 nije malo, zaista nije malo, kada prikupite još neka vaša sredstva. Slažem se ja da su nekretnine otišle u nebesa, ali uz neki pravilan rad i pravilno planiranje zaista može da se živi dobro u Srbiji. Eto, ja imam uspešnu ženu koja ima sve, znači ostvarila se u svakom smislu, još da se ostvarimo u tom porodičnom nekom smislu i kada mi još država pruža pomoć da mogu da se ostvarim, da nađem svoje mesto u svom gradu, u svojoj zemlji, smatram da je to jako velika stvar i da treba da se priča o tome, kao i o još mnogim stvarima. I eto, nadamo se da u skorije vreme ćemo uspeti da dođemo do našeg gnezdašceta, da proširimo našu porodicu. A jel misliš da je to jedan od načina kako država neguje taj patriotizam? Jeste i ja smatram da je takođe omogućiti mladim ljudima da se odvoje i da planiraju svoju porodicu, da se razvijaju, da imaju svoj prostor, svoj kutak, smatram da je jako bitno.
život u zajednici je težak, zaista jako težak, uvek morate da pravite neki kompromis i smatram da je mogućnost da se osamostališ, da živiš sam i da dovedeš sebi ženu ili muža, da napraviš svoju porodicu jedna od primarnih i jedna od važnih stvari kako bi ti ostao u svojoj zemlji, dobio mogućnost da sam praviš svoje planove, da radiš i da se razvijaš. A mislim da je to moguće, ne da mislim, nego ja sam jedan od primjera da je moguće. Zaista je moguće. Evo, ja imam lep posao, bavim se sportom, imam lepu ženu, uspešnu ženu, ništa mi zaista ne fali. Imam dovoljno i slobodnog vremena da mogu da se bavim i drugim aktivnostima. I mislim da je zaista moguće da mladi ljudi mogu da ostanu u Srbiji i da mogu da se razvijaju u Srbiji. Sada ima nezadovoljnih uvek, ima ljudima koji uvek im nešto fali, uvek im nešto smeta, ali ja zaista ne mogu da ih razumem. A kako reaguju ti kojima nešto smeta? Ja mislim da je teško kada vide vas dvoje tako mladih, uspešnih, lepih, obrazovanih, proaktivnih. Vi ste zaista onako sve uradili u pravom trenutku. Da će Bog i da se to gnezdo proširi. Hoće. To vam želim od srca, ali šta misliš, šta je tu? Je li to neka nemoć, neko lično nezadovoljstvo? Pa ja mislim da su to neke lične frustracije, neko nezadovoljstvo i nikada nisam voleo da tražim neke razloge ili da upirem prstom u nekog drugog i okrivljavam nekog drugog. Za moje lične neuspehe sam odgovoran samo ja, niko drugi. Znači, samo ja, za to što ja nemam vrhunski rezultat, što nisam uspeo možda nešto što sam želeo ili što mi je sam odgovoran ja. Ali imaš drugi način, otvorit će se druga vrata. Ko radi i ko se trudi, to se uvek primeti. To se uvek vidi i nemoguće je da mlad čovek ne može da se izbori za sebe. Često volim da kažem, najmanje što mogu da uradim to je da se borim. Znači, najmanje što mogu da uradim, to je da se borim. Možda nemam neko obrazovanje, da sam neki naučnik, da sam mega pametan, ali mogu da se borim. Mogu da radim. Najmanje ruku kažeš, mogu volu rep da iščupam. Zašto bih sedeo, zašto bih izašao na ulicu da protestujem, da tražim krivca? Slažem se da nije savršen. Slažem se, znači uvek ćeš naći negde neku mrlju, neku fleku, ovo mi se ne sviđa, ovo mi se... A daj da vidimo šta si ti uradio. Ali postoji nešto savršeno, misliš? Ne postoji. Savršenstvo po meni ne postoji. Zaista ne postoji. To je neka iluzija, neka vizija. A kako reaguš kad te napadaju? Pa generalno Jel to govori više o tebi ili o njima? Pa o njima. Mene generalno jako je teško da me napadneš jer nemaš odakle. Imam jako silnu tvrđavu koja me čuva i ne možeš da me pipneš ni sa jedne strane. Kako god da okreneš, meni je žena, olimpijska medalja, ostvarena žena, lepa, pametna, dobra i veruje u mene i radi na tome da se ja razvijem, da ja budem uspešan, čeka me, toleriše sve. Nemaš odakle da me napadneš. Ja se i dalje takmičim, i dalje se borim, trudim se da izgledam dobro, trudim se da sam u formi, radim. Nemaš odakle da me napadneš. Kada me napadneš, često ti kažem, da, to je moj izbor. U čemu je problem? Zašto kaži mi u čemu je problem? U čemu je problem što ti navijaš za Zvezdu, a ja za Partizan? Jel mi zbog toga treba da se svađamo ili treba da zakrvimo, ne daj Bože? Jel problem to toliko različito? Ne, ja mislim da je meni dobro. Ja verujem da je meni dobro. Ja verujem da ja idem ka pravom putu da se razvijem, da steknem, da... Sada ne treba ni maštati o nekim milijardama, ajde malo taj influencing i Instagram i TikTok malo su i poremetili vrednosti i sve to. Ona je čak rekla u početku da sam ja popularniji bio od nje nakon realitija. Da, to je ta magija društvenih mreža i magija medija. Jel to ima rok vremenski? Ima, to prođe. To bude i prođe, ljudi te zaborave. Ljudi svesni? Nisu svesni. Oni bi volili da žive u tom momentu do kraja života, da misle da je to sve. Ne, to je lažan život. Evo i ona će vam reći da to nije istinski život, jer mi imamo prijatelje koji su influenceri i ona čak je odrasla sa par njih i zna da to uopšte nije tako. Čak možeš da ispričaš za Jasmin kako je snimala tebe dok si trenirala i kačila snimke, a ona sedala i jela brzu hranu, junkie food. I kaže, to svi rade. To je sada in. Da, i Dubaj i te slike, nije realno, ljudi. Zaista nije realno. Zaista, to nisu neke realne stvari i ako nisi prvo realan prema sebi, šta mogu i koliko vredim, koliko odgovornost mogu da pronesem, ali šta ti hoćeš onda? Šta ti želiš, šta tebi smeta? Kaži mi gde ja tebi mogu da pomognem, da te posavetujem, šta si ti uradio da tebi nešto ne valja ili nešto ti ne odgovara.
Koji savjet, Elice, ti imaš recimo za mlade, ajde da kažem, devojčice koje razmišljaju da se upuste da treniraju rvanje? Mi imamo percepciju da je rvanje muški sport, jer kod nas u Srbiji nije nacionalni sport kao u Bugarskoj. Šta bi im ti poručila? Koje veštine mogu da razviju? Rvanje je sport koji može da ti daje, možeš da nije samo profesionalno da juriš celi, može da ti daje mnogo dobra fizička osnova, da znaš da trčiš, da budeš, evo sad je moderno da izgledaš dobro kao snaga, ta izdržljivost, to što treba, moderno je da se sportува, moderno da se ide u teretani, evo rvanje je sport koji može dobro da daje te osnove kako to da radiš, ali za oni koji se bave malo više profesionalno mora mnogo disciplina, mnogo želju, zašto ti možeš da budeš vrhunski spreman, ali ako ti fali želju, te zadnje 2 sekundi možeš da zagubiš borbu. A može i zadnje 2 sekunde ti pomognu da pobediš ta borba. Tako da želju i volju za pobedu, to sa koje radi vrhunski već sportista, da stigne najveće uspehe koje imaju. Ti kada si prestala profesionalno da se baviš, nastavila si da treniraš, pretpostavljam? Evo, tu je da ja nisam mogla da nastavim da treniram. Tu je bila ta mnogo teška psihička barijera, zašto te radiš nešto ceo život, uspešen si, znaš da možda imaš još mnogo uspehe, ali evo, moje povrede koje sam ja imala su bili mnogo rizični za moje zdravlje i nisam mogla da nastavim, ne pričam o sportu uopšte, nisam mogla uopšte da treniram. I uopšte od tada ne treniraš? Bili sa godinama u kojima nisam se bavila sa sportom, isključila sam uopšte taj život, bežala sam od ta komunikacija zašto kad znam da ne mogu da izađem na strunjača, šta će mi mene to, bolelo me, mnogo psihički me je bolelo, da ne kažem fizički, ali evo kad sam se upoznala s njega, oko njega sam se vratila opet u rvane, ajde opet da treniram, ne mogu da se vratim u rvane, da treniram rvane, to je mnogo rizično za moje povrede. Ali evo da održavam sebe, sam uspela da se vratim i da preguram ta psihička barijera koja je, ok, ja ću trenirati, ne mogu da izađem na strunjače na velike prvenstva, ali bit ću bar da izgledam dobro. Izgledaš fenomenalno. Hvala, trudim se. Kako se neguješ? Pa, evo. Jel imaš neku posebnu rutinu, jel? Jeste, moja rutina je, svaki dan čovjek može da udeli za sebe bar u 40 do sat vremena. Ne moraš ti da se uznojiš ili bilo kakav trening da uradiš, da pobrineš za tvoja pokretnost, fizička sposobnost, ne moraš ti da ideš u teretani ili odmah da ideš napolje, ne, ti sad imaš i na televiziji da si pustiš, imaš mogućnost za sport bilo kakav, tebe ne treba neki veliki prostor, samo 1 kvadrat da imaš mjesto za sebe i moraš da imaš pokretnost i da budeš fizički sposoban. Znači nema opravdanja, to je poruka. Nema opravdanja. Evo, ja sam počela prvo sa jogom. Obožavam jogu, ali neko će da kaže borovački sport kako? Obožavam joga i mislim da ona je mnogo dobar deo za bilo koji sportist da se bavi sa jogom. Dori profesionalni sportist. Kako si radila na sebi psihički? To je strašno kada nešto na što je bio tvoj svakodnevni život, ti neko kaže da sad više ne možeš. Ti si imala povredu kičme, čega? Ja imam ozbiljni 2 operacije, morala je 3, ali iz ta 3 nise stigu da se uradi zašto nije bilo mogućnost da se oporavim 1,5 godine da bi stigla za sljedeća olimpijada. Tako smo odlučili ako ja mogu da živim sa ovo povredom i da ne treba da radim operacija koja već je bila sa implantima u gravnaka, mogu da živim normalno, prosto moram da čuvam mnogo svoje telo i mnogo je trudno bilo psihički, strašno trudno je bilo kao period, van si to društvo koje je nastavljao te godinama još da se bavi s tim, ti ne možeš se pridružiti ni da priprema ni na ništa. Ali evo, više sam tu sklonila ta pažnja već stvarno kad sam upoznala njega. Već sam ušla u neki, gradiš nešto porodično, tu si imaš drugi cijeli, drugi prioriteti i mislim da to je bilo raskovniče za moj psihički cijeli život. Znači, bugarska princeza je upoznala svog srpskog princa i stvari su krenule pozitivno svojim tokom. Da. Jel' tako? Da, nisi samo rekla za eliksir za lepotu, morate svaki dan mužu da popijete pol litre krvi i onda sve bude savršeno. Predobro izgledaš za te pola litre krvi i ne verujem ti. Malo sam se usukao.
jel ima Bugarki u Beogradu koji žive? Jel imate neke grupe, Viber, pa da razmenjujete iskustvo, da se možda viđate, ili si našla unutar možda Aleksinog društva? Postoji Bugari u Srbiji, jako malo, više su tu poradi neki biznes došli u Beogradu, tako, no postoji ima Bugari u Srbiji. Kako se osjećaš sad, recimo, kad u sred Beograda čuješ bugarski? Ti bude drago? Mnogo mi je drago i mnogo je smešno da čuješ kako Bugari u Srbiji pričaju ljudi koji žive duge godine, to je nekde mešano bugarsko, srpski, jedna minuta pričaš na bugarski, jedna minuta pričaš na srpski, ali razumemo se na naš jezik. A koja je tvoja omiljena pesma? Koju poručuješ u kafani? Srpska. Jel ima neka koju ti poručiš? Znam, koja je bio? Na Toše Projevski, Bože, branje od zla. Evo se tako zove pesma? Bože, branje od zla. Da. Jel ti imaš neku pesmu na bugarskom koju poručiš? Imam, volim sve, volim narodnu bugarsku, volim zabavnu, ima Aziz, imaš Galenu, Preslavu, imamo onu dobro poznatu od Kamelije, Luda po tebe, što je bila hit kad je izašao Južni vetar. Tako da ima. Kako je izgledala vaša svadba? Kako su tvoji roditelji reagovali kad si im rekla zabavljam se sa Srbinom? Jesu imali neke predrasude? Moj nisam ima to je Srbinom, kad kažeš u Bugarsku da kažeš Srbina, to kao da kažeš rođeni brat neko. Mi tako Bugari prihvaćamo Srbija, zašto mi na svaki čošak imaš srpski roštilj, tako da kažem. Srpska muzika se sluša. Znači, ti stvarno govoriš da neko je svoj. Uopšte nama Srbija, kad kažeš, ne izgleda čuždo. A tebi? Pa složit ću se sa njom. Ljudi imaju predrasude malo i mi smo takav narod da malo gledamo sa visine. Volimo sebe najviše od svih. Ok, ali eto, živeo sam u Sofiji, živeo sam malo i u Varni, upoznao sam ljude iz različitih krajeva Bugarske i oni mnogo više vole i cene nas nego mi njih. To je čista istina i mnogo naših umetnika, pevača i pevačica ne bi nikad bili to što jesu da nije te bugarske koje ih je stalno zvala i gde su tamo napravili najbolje koncerte i sve. I zaista se tamo sluša mnogo srpska muzika, negde čak i samo isključivo srpska muzika, imaš Bugare koji ne slušaju bugarsku muziku, samo srpsku, obožavaju našu hranu, naš roštilj, čak često putuju do Srbije samo da bi jeli i vratili se. I generalno mi malo imamo te predrasude prema njima zbog političkih situacija i stvari koje su dešavale kroz istoriju, ali mislim da oni obožavaju, vole Srbiju i vole srpski narod. A koje ti je omiljeno srpsko jelo? Jel spremaš neko srpsko jelo sad u kući? Sada ne, jer sada je muž na režimu i vodi računa o kilogramima, sada se pridržavamo neke drugačije stvari, ali generalno da. Ja insistiram, a i ona voli da kuva. Da, ajde kuhnja kao jela sa skoro slični. Ajde vašu da kažem proja, nešto koje nisam probao u Bugarsku, drugu koh i tako neke stvari, volim, jedem, ali no, jela kao jela sa slični, prosto kao svaki krajina dadena država spremaju na različan način, tako da Bugarska i Srbija, pa su da kažem, možda se samo spremao na različan način, ali pa su. Sad ću vas pitati nešto, ne znam da li ste voljni uopšte da pričate o tome. U toku spremanja za ovu epizodu videla sam jedan članak gde je možda izvučeno iz konteksta priča vezana za vaše potomstvo i za vašu borbu. Jel ste voljni da pričate o tome? Pa, možemo, da. Nasmijela se. Ja nemam nikakvih problema. Ne, apsolutno nikakav problem nemam, da. Da ona priča više o tome, ja bi onom delu koji sam ja rekao, verovatno, na koji si ti obratila pažnju, ali ona da priča o tome, jer smatram da treba da se priča o tome i smatram da ima mnogo mladih i mnogo porodica koji imaju problem sa potomstvom i nekako mi smo narod koji se stidi tih nekih stvari koji su zaista normalni. I da li treba pričati sa svima? Ne. Ima ljudi koji postavljaju pitanja, čisto da bi postavili pitanje, ono, kad ćete? Jel su vas nervirala ta pitanja? Jel tako i u Bugarskoj isto pitanje? Znaš kako je kod nas? Kad se zabavljaš dugo sa nekim dečkom, kad ćete početi živjeti zajedno? Pa kad počete živjeti zajedno, kad će svadba? Pa kad bude svadba, kad će prvo dete? Pa tek rodiš prvo dete, kad će drugo? Jel tako? Ima pitanja tih i u Bugarskoj? Pitanja imam bilo gde po svetu takve, ali osoba ko može da pita tako, da uđe lično i privatno, to je osoba koja nije videla ništa teško. To je stvari su mu se dešali mnogo lakše. I kad dobije odgovor za koje nije spreman da govori,
to jest da je kompetentan, da zna o čemu je priča, tad se on samo osjeti Suvišni. da, kao zašto sam ja to pitao. Tako da više to i mislim i smatram da treba da se priča, zašto to samo u informacijama mi može da pomognemo jedni na drugi, zašto to je mnogo često već viđen problem a informacija je jako mala, zašto to ljudi se prosto stide da pričaju o tome ili stvarno ne znaju, nemaju dovoljno informacija. Kako se boriš sa tim kad tebe neko pita, recimo, šta radite, jel ti bude neprijatno, ili imaš taj otklon, promeniš temu, ili otvoreno, ajde sad da ne pričam baš sa nekim strancima, ja sam sada vama stranac, ali pošto želite da pričate, ajde da iskoristimo ovu priliku da zaista pošaljemo jednu poruku, da moramo da razgovaramo. Čini mi se nekako izgubili smo i u najužem krugu da razgovaramo i da pričamo. Roditelji, mnogi parova i ne znaju možda da mladi imaju problem. Ne da možda, nego sigurno ne znaju i celo razgovor se pa ajde više, kad ćete, šta čekate? I onda mladi nisu ni spremni da podele svoje iskustvo ili problem koji recimo imaju i tu se svaka tema završava, pa kao šta je, pa kako ćete, pa ovo, pa ono. Nije mi uvek prijatno, jer nije uvek mesto za takav razgovor i ima ljudi koje smatram da ne treba da ih zanima moj privatan lični život, a dobijaš često pitanja kao što si ti rekla, ajde kad ćeš više ili šta čekate ili tako neka pitanja nebulozna, a ni ne znaš o čemu se radi, niti si upućen. Ne, oni ležu na savjeti, otpusti se i tako, ili uradi nešto, idite na putovanje. Ne. Prva deo je ti moraš svoj organizam da bude zdrav, na tome je prvo da se svedimo, to je nešto fizički, prvo moraš da vodiš računa o svoje telo i svoje zdravlje. Kod mnogo ljudi to traje mnogo godinama i je uvek povezan sa zdravljem. Da se slažeš da taj teret više na ženi? Jest. I da uvek nekako posmatramo do nje. Evo, ja se sećam, sam imala problem, nisam dugo mogla da ostanem u drugom stanju. Uvek su nekako gledali ljudi u mene. Mene su pitali više nego njega, kao, ili imaš neki problem? Šta se dešava? Kad ćete? Da li je to zato što smo mi ovde nekako, da kažemo, patrijarhalno društvo, pa balkanski je mentalitet, uvek je žena kriva, uvek je... Da, slažem se s tom u potpunosti i sigurno je na njoj uvek veći teret i na ženama generalno je uvek veći teret što se tiče tih nekih stvari, a nije uvek tako i smatram da mora da ima podršku i razumevanje partnera u svakom momentu. Mi generalno, kao mi, nemamo sada da kažemo neki jasan problem zašto nije došlo do toga ili zašto se ne dešava trenutno sad. Ja generalno verujem da je to Božja volja i da će se to desiti. Smatram da smo dobri ljudi i da zaslužujemo da proširimo Bože zdravlje kad se skućite, da sve krene. Eto, to je prvo da se skućimo, pa polako. Ne žurimo zaista nigde i nismo otišli do tih krajnjih mera, do te veštačke oplodnje, in vitro ili nečega. Pustamo da sve ide svojim tokom, trudimo se, kao što je Elica rekla, da budemo zdravi i da budemo spremni u svakom momentu, vodimo računa o svom zdravlju, pre svega. Često se dešava, kad si rekla da je na ženama taj teret, često dešava da se raspadaju i veze i brakovi i da dođe do ozbiljnih svađa baš iz tih nekih, prosto nemaš komunikaciju sa partnerom, ima preveliki pritisak i prosto se ne dešava. Da li nije suđeno ili suđeno, sad je to druga stvar, a da ta žena kada nađe drugog partnera da prosto ostane u drugom stanju, pa da se posle češkaš po glavi, prijatelju, šta si uradio ili možda je bilo do tebe. A pravio si pritisak i izgubio si pravog čoveka iz neznanja, iz gluposti, iz nekog tog muškog ega. Ja sam čak iz tog isečka koji si verovatno ti videla da rekao da sam ja nju izabrao i ona mene i uopšte i ne razmišljam o tome da li će biti ili neće biti. Ja često razmišljam, bit će. Prosto negde je zapisano to, bit će, ja ću biti tata i imat ću svoje dete, ona će biti majka tog deteta i ja sam u to ubeđen 100% i ne može niko da me poremeti. Usvojit ću ga. Ja sam često rekao usvojit ću ga. Bili smo baš na Dominikani i ja sam se našalio, sada u svakoj šali ima dosta istine, rekao sam ljudi, ako će ona da bude srećna i zadovoljna, ja ću uzeti najcrnije iz plemena i dovešću ga da bude moje. Znači, tamnoput u webu bi uzeo i ja bi odgajio. I niko ne može da mi kaže da nije moje. Tako je. Tako da, uopšte, i mislim da je to neko pravilno razmišljanje, treba imati svoje dete, žena treba da prođe kroz taj ciklus, to je
jako lepa i jako velika stvar za svaku porodicu. Ali ako ne može, to nije kraj. Nije kraj, znači, ne, ja sam izabrao nju, kao osobu koja želim da bude pored mene, nego se često ne razmišlja šta ako je problem baš u tebi. Zato ja uvek prvo pođem od sebe, možda ja nisam kompetentan ili nisam dovoljno dobar, nisam zdrav, imam neki problem. Nemoj odmah da osuđuješ i da upireš prstom i da izbegavaš razgovor na temu i zato mi nemamo problem da pričamo o tome. Svaka vam čast. Mislim, to zaista dokazuje koliko ste vas dvoje jak par i koliko je vaš odnos stabilan i dubok i pravi. Vi ste zaista kao dvoje mladih sportista i mladih ljudi za mene oličenje prave ljubavi. Čak bih voleo i ona da ispriča, juče smo baš, pre nego što smo došli kod tebe kada sam ja postavio pitanje da li se slaže da pričamo o tome, ona je čak rekla malo da dublje uđemo u temu oko tog podnošenja zahteva za usvajanje deteta, da treba da imaš ti kuću i eto, tražimo naše to gnezdo, našu kuću. Ona je čak rekla da i da se desi da ostane u drugom stanju, ona ne bi povukla zahtev za usvajanje deteta jer smatra da imamo i više nego što nam treba, da imamo sve uslove i sve mogućnosti da, eto, i usvojimo dete, Bože zdravlje. Tako da, nije nemoguće i ako će to nju učiniti srećno, da se ona osjeća bolje i da bude prosto zadovoljna kao žena i kao majka, ja neću imati nikakav problem s tim. Ajde sad da napravimo distinkciju od vas dvoje. Sada pričamo recimo o nekom tamo paru koji ima problem i koji je u nekom procesu vantelesne. Pričamo sad o našoj državi. Dobro. Kako komentarišeš ovaj povećan broj pokušaja vantelesne oplodnje? Jel se slažeš da je to isto jedan pomak? Znači, zaista vidimo sada, pričao si nam o ovom kreditu za mlade, Bože zdravlje, to će da se reši. Jeste, razvijenju sporta. Mi smo država koja je pretrpala zaista mnogo. Eto, ja nisam bio ni svestan kada je prošla 99. godina, čime su nam se gađali. Živimo u svetu gde hrana nije baš najsjajnija. Nije to kao pre 20-30 godina kada su naši roditelji bili mladi i kada kažu šta će vam to ili nemojte ovo ili mi smo jeli slaninu i luka i mi smo ovo, mi smo ono. Da, ali tada je i svet bio drugačiji, hrana je bila drugačija i nije bilo sve tako zatrovano. I iz tog razloga smatram da je to zaista veliki pomak što se mladi sve češće odlučuju da idu do kraja, da probaju do kraja. I država i tu pomaže. Mislim da država i tu pomaže, evo Elica, možda ti znaš bolje od mene što se tiče pomoći za in vitro. Pa ako postoji razlog koji se zna, da li muška ili ženska strana, mislim da država ti dozvoljava da 3 puta ne plaćaš vantelesno. To ako ima nađeno. Daže posle toga, ako probaš nekoliko puta inseminacija, a nema nađen problem, isto ideš da ti država plaća vantelesno. Postoji razvoj, prosto ljudi nemaju dovoljno informacija kako će to, koji smer ide, šta treba da se uradi da bi do to se stiglo. Tako da varijacija ima mnogo. Prosto treba da ljudi pomažemo jedni na drugi, da li s informacijama, bilo s čime. Znači, smatram da zdravi ljudi mogu isto da budu polezni. Ako ti si zdrava žena i stvarno možeš da pomoći, zašto zdravi žene ne pomogu na oni koji imaju problemi, kako se kaže, da darjava? Da doniraju. Da, jajni ćelije ili muškarci, ti pomogneš nekomu, negdje na sveta, da li će to se iskoristiti ili ne, ti si zdrava i ti možeš nekomu da pomogneš, tako smatram ja, ali to možda uradiš samo ako imaš dete, tako da ja baš nisam još taj smer. Ali možeš da pomogneš, da. Bože zdravlje, imat ćemo. To je prva stvar koja bi uradila. Već prošlo prez toga i upoznava mnogo žene koje su u ta borbama i videla što je treba da se pomognemo jedni na drugi, bio s informacija, bio s čime. Ja verujem u vas i sigurna sam da će se to desiti, samo evo ovi neki uslovi tehnički da se zadovolje, da kažemo, pa da sve bude onako kako želite. Pa ja verujem da smo na dobrom putu i verujem da hoćemo. Znači evo, prošli smo bukvalno sve, odlučili smo da Beograd bude naš grad, da Srbija bude naša zemlja, hoćemo da ostanemo tu, hoćemo da se razvijamo u našoj državi i imamo mogućnosti da se razvijamo u našoj državi, od sporta pa do kupovine stana, nekretnine, svega, zaista imaš sve moguće uslove i posle mi kažeš nešto ti ne valja ili nije ti dobro. Čekaj malo. Šta treba da se desi da bi tebi odgovaralo, da treba da ti padne sve sa neba? Ne, imaš sve, prosto nisi sposoban to da iskoristiš. Pođi od sebe, ako si sposoban da iskoristiš, ja verujem da za svakog ima mesto.
i da svako može da se snađe i da svako može da uspe. Da, tu sad već dolazimo do dubljeg pitanja lične odgovornosti. Tako je. I toga ko nekog napada, da li postoji ta lična odgovornost ili prenos konstantne odgovornosti na neko treće lice ili na državu, instituciju i slično. Kada se takmičiš, da li ti prija kada vidiš Elicu na tribinama? Ili ti to možda stvara pritisak? To je super pitanje. U početku mi je to bio jako veliki problem, jer imao sam pritisak, nisam voleo niko osim trenera ili moje ekipe, recimo, da bude tu u blizini. Mada na poslednjem meču gde sam se ja sjajno borio na Kupu Srbije, gde sam uspeo da budem prvi i da pobedim jednog sjajnog borca, poslednjih nekoliko sekundi do kraja meča uhvatio sam sebe, vodio sam, sjajno sam se borio i uhvatio sam sebe da je tražim. Tražim da klimne glavom i to je to. Tako da imaš čoveka koji je prošao kroz taj sport, koji zna šta radi. Bio mi je problem u početku, neki kao pritisak, neka očekivanja, ali vremenom mi odgovara. Prija mi da je tu i uhvatio sam sebe da posljednjih 20 sekundi je tražim pogledom da vidim gde se ovo... Je li ona tvoja snaga? Pa da. Snaga, podrška i poštovanje. Ljubav, snaga, podrška i poštovanje. Najpravilnija i osoba koja je uspela da me izbaci iz tog dečačkog, iz te zone komfora, da nastavim napred i da napredujem. Da vidi te neke moje kvalitete i da traži, da insistira da ja moram da idem napred. Znači, ne zanima je. Moraš to i to. Ako se to ne uradi, nema šta da očekujemo. A kada gubiš u toku meča, koje misli te nose da ne odustaneš da se boriš do posljednjeg trenutka? Elica je baš rekla da ta mentalna snaga i odlučnost u posljednje 3 sekunde može da promeni ishod. Jel si to naučio? Jel ti je to neko rekao šta u tim trenucima treba kako treba da razmišljaš i kako sebe treba da bodriš, ili je to nešto što svaki rvač i generalno svaki borac nosi u sebi? To je individualno. Veliki šampioni i ljudi koji su uspeli imaju to jako veliku mentalnu snagu i veliki rezultati se ostvaraju tako što napravite minimalan broj grešaka. Znači, ne grešite. Vi ste pripremljeni za svaki segment borbe. Jako retko se dešava da takmičar koji konstantno dešava se da napravi preokret, ali generalno to svodenje grešaka na minimum je, mislim, pravi ključ. Kada u momentu kada gubim, uglavnom pogledam na semafor, da vidim koliko još vremena ima i mogu negde da procenim koliko ja snage imam da održavam jak tempo i onda dodam gas. Čekam određenu sekundu, glas trenera i krećem da se borim do kraja, pa šta Bog da. Nikada nećete vidjeti sportistu da je razočaran, a da je dao sve od sebe. Jer on zna da li je dao sve od sebe. Ne može niko tebi da kaže nisi se borili. Ti znaš, unutra ne možeš sebe da slažeš. Možeš da slažeš ovoga, onoga sudija, ovakav, nisam imao ovo, ali ti sebe ne možeš da slažeš unutra da li si ti. Kada znaš da si dao sve od sebe i da je protivnik prosto bio bolji, tada ti poraz ne padne teško. To je samo jedna informacija na čemu treba da se radi da bi se stvari popravile i da bi došao do pobede, da bi promenio neke stvari. Znači, jedna informacija, poraz, ok, gde sam pogrešio, ali kada izgubite, a niste se borili do kraja ili niste dali sve od sebe, onda ume da boli i onda krećete da tražite grešku i najčešće da tražite krivce u drugima, ali na kraju uvek dolazite do toga da ste jedini krivac svi. Šta si ti naučila o sebi kroz reality? Kroz reality? Pa, da. Mene je život bio u sportu tako na pripremu oko ljudi, šta se kaže, privatno reality. Da kažem, u reality sam samo uživala. Evo. To je bio moj način da se vratim kam to psihički, kako ne mogu se vratim u profesionalni sport. Uživala sam, nisam bila na svaka cena da budem pobednik, tu sam bila da pokažem da od sebe da budem zadovoljna, dala sam nešto sve od sebe, komunikacija s ljudima, to živene, opet svi zajedno na jedno mesto. Stvarno sam uživala. Za sebe ništa novo nisam mogla da naučim. Stvarno sam se trudila mnogo kad sam bila takmičar i disciplinirana i psihologija i pedagogika i bilo šta. Tako da u reality... Ništa te nije iznenadilo? Ne može. Mnogo sam jaka psihički da bi nešto u mene iznenadilo sad kad već u reality sam počela s 26 godina.
Da, ipak ste vi imali ozbiljnu komparativnu prednost u odnosu na druge takmičare. Da. Vi ste ozbiljni Iskustvo. sportisti, iskustvo, konstantno pomerate Da. svoje granice na dnevnom nivou. A ti, šta si ti naučio sebi? Ja sam naučio sebi da mogu tako da manipulišem, da lažem i varam ljude i da ih sve nekako navučem na moju vodenicu, da to nije realno. Dobro. To je nešto što sam ja naučio kroz reality. Mislim, kao što Elica kaže, mi smo kroz sport zaista prošli mnogo toga i ti znaš šta možeš, znaš šta ne možeš, znaš gde će biti problem, znaš gde neće biti problem. Ali ta socijalna igra sa ljudima je nešto što se susrećeš prvi put, jer u timu ti imaš suparnike, saborce, trenere i ostalo, tu je jasan cilj, zna se šta se radi, u reality je već druga priča. Tu ima i glasanja, i nominacija, i nameštanja, i ovoga i onoga, i onda tu mora da radi kliker konstantno, da razmišljaš i da budeš prosto hitriji i inteligentniji od drugih. Primenjuješ to u svakodnevnom životu? Pa slagao bi ako bi rekao da ne primenjujem. Imam tu crtu da te saslušam ili da ti objasnim kako nisi u pravu i da te ubedim u nešto što možda i nije kao što ti misliš, jer meni to u tom momentu tako odgovara. Da li je to dobro ili loše? Pa za mene je dobro. Sad, A za naravno, pa za tebe ne znam. Zavisi koliko smo bliski. Ako smo bliski, ako si mi dobar prijatelj, verovatno te nikada neću lagati, bit ću surovo iskren i reći ću ti zaista sve što mislim o tome. A ako si neko ko pokušava da dođe do mene ili nešto da mi objasni na neki način, a da vidim da to nije baš pravilno, onda ja počinjem da se igram. Kada si ti osetio, pored svih realitija, putovanja, treninga, kako si u tebi ta društvena aktivnost, potreba za jednim putem gde ćeš ti zaista imati priliku da razgovaraš sa mladima, da nešto promeniš, da ispričaš svoju priču, gde si osetio da tu imaš kapacitete da utičeš na druge? Je li to posledica dobra realitija? Jeste i sviđa mi se i pitanje i kako se izvukla sve iz konteksta, upravo to kada sam ja shvatio da ja kad pričam, iako sam prvi reality bio na bugarskom, iako moj jezik nije bio perfektan tada, da ljudi obraćaju pažnju i fokusirani su na ono što govorim, da mogu da privučem pažnju. I ja generalno mogu da kažem za sebe da sam veliki rodoljub. Ja volim svoju zemlju, volim svoj narod, volim svoje tradicije, trudim se da ih ispoštujem maksimalno. Želja u meni kada se javila, pa sada kažem javila se želja u momentu kada se organizacija osnovala, ne, ja sam uvek tu želju imao. I zato mislim da se dobro snalazim u tom trenerskom poslu, jer mislim da mogu da prenesem prave stvari i prave vrednosti kako treba da se, radim generalno sa muškarcima, kako treba da se ponaša jedan mlad čovek, mlada osoba, mlad sportista, koji treba da su mu prioriteti, šta znači reč disciplina, kako trebaš da se ponašaš, kako treba da razgovaraš i komuniciraš sa ljudima i da postavimo te neke granice koje su davno izgubljene, koliko ima godina, poštovanje pre svega, znači poštovanje prema starijima i kako treba da razgovaraš sa drugarima, znači bez podsmevanja, sve sam ja to prošao i ja sam bio i podsmevao se i ovakav i onakav, ali kroz to neko iskustvo mislim da sam dovoljno sazreo i da mogu mladima da objasnim kako treba i šta treba da uradiš da bi došao do željenog cilja. Znači, kada dođe moja ekipa na trening, uvek obavimo razgovor od 5-10 minuta, nekad duži, nekad kraći, da otvoreno pričamo i volim da me gledaju u oči, volim da se stoje staloženo i mirno. Često možete da vidite da mladi totalno su izgubili i socijalne inteligencije gotovo da nema. Ponašanje gde stoje ruke, češkaju se, gledaju pod i to sve deluje neozbiljno. Smatram da mlad čovek mora da i izgleda, da vizija pre svega mora da bude primerena, a i njegov način govora da mora da bude shodno njegovim godinama. Elice, Aleksa, hvala vam na divnom razgovoru. Ja sam stvarno uživala i malo toga o vama ima da se pročita na internetu i u medijima. Mislim da vas ljudi, sem ovih realitija, možda ne poznaju u pravom svetlu i ne znaju koliko je ta vaša ljubavna priča prelepa. Želim vam da ostvarite sve planove, sve obavezano za kuću, za porodično gnezdo i sve ovo o čemu smo pričali da ne zgovaram. Stvarno želim to iz dubine duše. Ovim putem želim bih da se zahvalim i našem prijatelju Banci Poštanska štedionica. Hvala. I mi im se zahvaljujemo. Hvala Banci Poštanska štedionica. Nadamo se da ćete naći razumevanje, sigurno da će naći razumevanje za nas.
čekamo pozitivan ishod. Hvala vam unapred. Vidimo se, svako dobro.